ti si najstariji, čestitam za ovu trojku. Hvala puno. Dobro, je bila utakmica za vas, ja bih rekao. Zoran nam je dao dosta prostora, posebno tebi. I ovo znači za vas, posle ovoga prepodne, ovo večeras je na neki način zaokružen jedan predivan dan. Pa da, dobili smo šansu, sjajan dan za nas, uspeli smo da pobedimo i to je to. Jer više nema treme bar za tebe? Nema treme više kad dođe? Nema, sve manje. Jesi ti prvi put sad igrao? Ne, četvrto tako. Četvrti put. Kad Zoran kaže da treba da uđeš u igru, šta osjetiš? Pa, adrenalin, želju da pokažem što više mogu i da se dokažem treneru. Bio si slobodan, imao i neke šuteve, dao si koš. Jesam. Ti si debitao večeras? Da, da. Jer tako? Ne. Jesi ulazio u igru do sad? Igrao sam. Igrao si? Dobro. Koje godište od vas tu? Ti ja si... sam najstari, 2005. 2005, ti si? 2006. 2006, ti? 2007. Bravo, imao tek vremena za vas. Ja vam čestitam, hteo sam da sa vama završim ovo veče. Danas je bilo predivno sve. Jel' tako? Ha? Hvala puno. Slobodni budite. Prvo budete slobodni kad igrate, ali i kad razgovarate. Ja vam čestitam. Ko je bio od vaših u publici? Ko vas je gledao? Bio je tata. Tata bio. Roditelji, brate. A devojka? Nema. Šta ćete? Ti? Nema. Nema, ja. Da. Znači, samo roditelji. I drugari, tamo su bili drugari.